Dušane, prije svega hvala ti puno što si na tako short notice odgovorio pozitivno. I sada bismo te zamolili da nam napraviš jednu demonstraciju u kojoj ćete svi da učestvujete. Brzo će biti. Kako menjam ovdje? Kako menjam? Aha, ima ovaj. Ja sam Dušan Stojičević. Ja sam putovao evo do pre jedno sat vremena, dolazim iz Bosne poslovno. Juče smo dogovorili da ovu prezentaciju, tako da sam uleteo da kažem popunim vreme, pošto moja prezentacija uopšte nije seksi prezentacija kao sve ove prethodne koje su bile, zato što se bavi jednom neseksi temom u Srbiji, čak neki vezuju za nacionalističku temu, bavi se ćirilicom. Ćirilica je, da kažem, za neke političko pitanje, za neke nije, za mene je to ipak samo tehničko pitanje i moja prezentacija će se baviti IDN e-mailovima. Ukoliko znate šta su IDN e-mailovi, znate li šta je IDN uopšte, znači imamo .srb, ćirilični top level domen, znači možete registrovati na ćirilici da kažem domene i sad veliki problem do sada je bio IDN email i to ona leva strana gde, gde je vaše ime napisano latinicom, pa kad se to pomeša sa onom desnom stranom gde je ćirilica, to baš ne izgleda najbolje, tako da su ljudi rešili da srede ovaj problem. I mi ćemo sada da oprobamo u suštini jednu, da kažem, jednu takvu adresu. Prvo da, izvinjavam se, prezentacija je na engleskom, bila je pripremana dosta ranije, ali sve u svemu, želeo bih da vas pitam da li se slažete sa mojih pet najvećih misterija na svetu, znači koje mi pokušavamo da rešimo. Ops, šta je ovo bilo? Ja sam nešto pritisnuo. Nema misterija. Aha, nema misterije. Znači, da li smo sami u svemiru? Druga, teleportacija, da li je to moguće? Treća, sadržaj ženske torbe, to je, ja mislim, misterija čak i za žene. Znači, ovo je, znate ko je dobio Nobelovu nagradu, a to je promašilo našu krovnu organizaciju vezano za priču RANIC, znači za 1N, i naravno peti je IDN email. Malo o ovom, da kažem, alienu, to jest vanzemaljcu, kod nas. Znači, stručnim jezikom on se ne zove IDN email, on se zove email adres internacionalizacija, da prevedem ovaj akronim IEI, to jest EAI, po naški. EAI standard je napravljen još 2013. godine. On radi. I zbog toga misterija je rešena. Da li mi verujete? Ajde da pretvorimo ovo u jednu vežbu. Ovde moram da stanem i da kažem, znači, da ova mail adresa je pripremana za rusko tržište, zato je dušan@pochta.rus. Ja sam pripremio, ali nisam stigao da istestiram, dušan@stojičević.srb. Znači, u ovoj adresi imate levu i desnu stranu na ćirilici. Šta je potrebno? Izvadite vaše telefone, laptopove, šta god i pošaljite mi e-mail.
ja ću vam odgovoriti, sešću ovde sa strane i odgovorit ću vam Sabine. Posle toga popunite, evo imate tajni URL, ja ću se potruditi da vam pošaljem taj tajni URL u odgovoru na vaš mail ako stigne, i da vidimo koliko ćemo uspeti, da li ćete uspeti da mi pošaljete e-mail. I da na kraju ćemo videti rezultate i vidjet ćemo da li uopšte to radi i da kažem da skinemo taj veo tajanstvenosti oko ćirilice na internetu i da, ako Bog da, kažemo da sve radi. Jel može? Hajde, šaljite. Podatke i ne skupljam mail adrese, samo ako stiže spam da znate da je od mene. Kako se napravio? Nije od mene. Ne, znači u čirilici. Kako se app napravio u čirilici? Isto. Ja. Opa, evo stiže. Čudno, ali stiže. Interesantno. Ja sam se... Neke stvari stižu. Ja sam se... Znači, neke stvari su počele da stižu. Za one koji nas gledaju preko streama, mogu da vide verovatno na streamu ovu e-mail adresu koja je na ćirilici, tako da možete i vi koji gledate preko streama da nam pošaljete neki test e-mail na ovu e-mail adresu da vidimo da li će da stigne i u kom procentu stiže. Prima. Prima poruke. Primam poruke i šaljem poruke. Neka magija. Možu ću tu, stanite ljudi, ej. Nisam ja toliko brzo. Koliko ti već imaš? Ne znam, vidit ćemo na kraju. Na kraju ću vam reći podatke, znači, ko je ispunio. Moram da skratim ovaj pozdrav. Sad mi gledamo spikera koji gleda e-mail. E, super. Sad ne mogu da odgovaram sa ovim mikrofonom, znači nemam treću ruku. Još uvek. Tek pola sam uspio da odgovorim. I još stiže. Vidiš ti, ovaj moj prokletnik čak nije hteo ni da pošalje. Reći ću posle, znači, u stvari mogu već sad da vam kažem, vrlo pouzdano znam da mail ne radi za one fancy ljude koji imaju Apple proizvod, tako da Mac-ovi i ovo, oni su, da kažem, svoj svet. I tu... Hendikepirani, da ne kažem. Da se malo uozbiljim, i za Apple postoji rešenje, ali vi koristite mail server koji je defaultni i taj defaultni mail server nema podršku za UTF. Mail klijent. Da, mail klijent. Ali kad smo dobili 381 slobodna priču, kako su do toga došli?
Ne, ne znam. Aha, na taj 381 misliš, da. Two form faktora autentifikacije na Apple proizvodima. Da. Jedna tako što sam ja prijavio kod security incident, kad sam saznao s tome da to veruje ne koristim Apple, njihovom head of incident response, tako neka funkcija, i trebalo mi nekde oko 7 mjeseci da to reši. Jeste. Od januara do augusta, tako bi? Jeste. Za one koji su na streamu nisu čuli, znači ovaj... Znači, na Apple uređajima generalno nije radila two-factor autentikacija zato što Apple nije prepoznavao Srbiju, to je kod 381 preko koga se vrši inicijalna verifikacija identiteta i to je prijavljeno od strane Gosim Plešklinića na najvišim instancama kao security incident, tako da su nas skoro dodali. Tako da to sad funkcioniše two-factor out na, na Apple uređajima. Iako nemamo i dalje, iako nemamo Apple Store. Da. U svakom slučaju, moramo da krenemo za par minuta sa kvizom, tako da hoćeš da presečeš. Evo ovako, znači, samo, ja molim i sve one koji nisu uspjeli da pošalju mail, da ispune formu, da bi bili realni rezultati. Druga stvar, ukoliko želite stvarno da probate da li vaš uređaj podržava ovakve mailove, možete mi dati vizit kartu, ja ću vam poslati mail ili mi kažite vašu mail adresu, ja ću vam poslati mail. Dešava se kod Apple-a da može da se pošalje mail, ali ne može da i prima se. I čak neki mail serveri progutaju i odgovor, tako da to je to. Inače, da kažem da je rezultat, pošto zavisi od tržišta koliko ljudi koristi Apple, uglavnom Gmail i ostali servisi podržavaju 100% ovakve mail adrese. Ovo rešenje koje sam vam predstavio je jedno od 14 rešenja u svetu koje rešavaju levu stranu mailova. To je ova firma. A kao što vidite dole, postoji aplikacija za iOS, znači postoji rešenje za Apple. Ja ću rezultate na kraju da vam kažem. Znači, vi šaljite, ja sam završio svoju prezentaciju, ako imate neka pitanja, moj mail imate, tako da, što se mene tiče, to je to. Nastavite da šaljete, ja ću odgovarati. I nadam se da će rezultati, da, molim ja jedan aplauz. Nadam se da će rezultati pokazati... Znači, rezultati pokazuju da u suštini IDN email radi. I da treba da napravimo neki dodatni napor da ga ubacimo u mainstream.